Dragi prijatelji, evo, javljam vam se sa pustog limana iz Novog Sada. Pada sneg, ćerka nam je u izolaciji, sluša nastavu preko televizije, a nas dvoje malo smo izašli da prošetamo našeg Rokija, koji ipak mora da piški i da kaki. Tako da imamo super izgovor da malo i mi protegnemo noge, ali osnovno je da zaista svi ostanemo kod kuće i mogu vam reći da nije ni loše. Mislim da konačno mogu da završavam neke stare projekte, da razmišljam o nekim novim, da pre svega odmaram, čitam, slušam muziku i uživam u tome. Tako da, nadam se da posle zemljotresa u Zagrebu, ovog ludačkog snega, neće rotirati još i neki vulkan na Balkanu, ali eto, držimo se, izdržat ćemo i proći će sve ovo.